Nadam se da smo uživo. Jesmo. Veliki pozdrav za sve moje drage ljude i čestitam vam upravo što ste došli do ovog videa koji ću postaviti naravno na svom kanalu i ono, želim da vam kažem velika zahvalnost za svaku osobu koja bude ovo gledala. Ono što želim na početku da vam napomenem, da ćemo napraviti kratku retrospektivu svega šta vam se dešavalo u prethodnih godina i ono što želim da vam napomenem, da ćemo danas napraviti početni stadijum i onako što bi se reklo temelj za vaše ostale pobjede. Znači, kao što svi znamo, kuća se ne gradi od krova, kuća se gradi od temelja, tako da ćemo mi večeras ili danas, kad god budete vi pogledali ovaj video sam, postaviti početni stadijum, a to je naš temelj. Šta znači temelj u našem ličnom razvoju? To je nešto što će vam pomoći da sami sebe na neki način pobedite. Ono što želim da vam kažem je da sam ja vaš prijatelj i da stvarno želim da kroz ovo putovanje koje će slediti u narednih 90 dana bude stvarno fantastično i želim da svim srcem postignete rezultate koje želite. Znači, to je nešto što je jako bitno i ono što je naš sam cilj je da pomognemo preko 1 bilion ljudi, a da bismo pomogli preko 1 bilion ljudi uvijek moramo početi sa jedne osobe, a to je prvenstveno od samih nas. Tako da, ja sam vaš prijatelj, moje ime je Tijana Ristić i ono što želim da vam kažem, ako do sada niste uzeli neki notes, molim vas, već sada uzmite jednu svesku, hemijsku i zapisujte ove stvari koje ću podeliti sa vama. Znači, nešto što je jako bitno i nešto što želim na početku samog ovog videa da vam kažem je to da kako mi vidimo sami sebe, tako će nas i drugi vidjeti. Nemojte misliti da ljude koje gledate, ono da su uspješni, da su, ne znam, poznati, da oni se ne plaše samih sebe. Verujte mi da se oni više plaše samih sebe nego vi sami, ako razumete šta želim da vam kažem. Tako da svako od nas ima iza sebe tu neku skrivenu stranu koju ne želimo da pokažemo jer se iole plašimo da nas ljudi možda ne zavole zbog toga što mi to nešto imamo. Tako da biste pobedili sami sebe, ono što trebate svakog dana da radite je da govorite ovu afirmaciju. Afirmacije su jako bitne i ono što je najvažnije, trebamo svakog dana u narednih 21 dan da postignemo sam onako osjećaj da to konstantno ponavljamo, da bismo došli do našeg svjesnog uma i našeg nesvjesnog uma. Znači, svakog dana repeticija, repeticija svakodnevno. Zbog čega? Zbog toga što svakog dana mi afirmacije neke dajemo sebi. I svakog dana se te afirmacije možda kod nekog podsvjesno ponavljaju, kod nekog svjesno, ali ono što želim da vam kažem je da morate prvenstveno da kažete afirmaciju svakog dana bar po 10 puta. Zbog čega? Zbog toga što će vam to pomoći da malo onako krenete i izađete iz te zone komfora, iz te zone udobnosti u kojoj se trenutno nalazite. Znači, ono što bih vas ja zamolila je prvenstveno da svakog dana, čim se probudite ujutro, izgovorite sljedeću afirmaciju. Ja volim i prihvatam sebe baš takvu kakva jesam. I to ono što bih vas zamolila da radite ispred ogledala, zbog čega ćete tako sami vidjeti sebe kada to nešto izgovarate. I u početku ćete imati taj neki čudan osjećaj kada budete rekli ja volim i prihvatam sebe baš tako kakva jesam. Nekome će onako zavibrirati glas, neko će onako iz sveg srca reći to. Sve zavisi od samih nas, šta smo, koja smo uvjerenja nasledili tokom svih ovih godina koji živimo. Također nešto što je jako bitno i nešto što želim da vam napomenem, da kroz proces ličnog razvoja i kroz proces ličnog rasta je jako potrebno vreme za svih nas. Ali svaki taj lični rast i lični razvoj može da se desi u jednom trenutku. Znači, iste sekunde možete da promenite vaš sam mindset i vašu paradigmu ako verujete u to da možete da promenite. Ono što je jako bitno i ono zbog čega smo se večeras okupili je to, jer želim da vam pokažem da niste baš vi toliko loši, da niste vi baš toliki veliki promašaj koliki mislite da jeste. Zbog čega? Zbog toga što ćete sad raditi jednu vežbu
zbog koje ću vas moliti da radite svakog dana. Znači, ne samo večeras, nego narednih 90 dana radite tu istu vežbu i svakog dana dopunjujte te stavke koje ću vam večeras podeliti. A šta je to? To je nešto što gde želim da napravite listu 10 stvari iz koje ste onako se izvukli kao pobednik. Znači, u 10 stvari u koje ste vi pobedili. Pa bilo to da ste pobedili da gledate ovaj video do kraja ili bilo to da ste pročitali neku knjigu tokom dana. Znači, nebitno je kakva je pobeda, da li je novčana, da li je ovako spiritualna, da li ste onako napisali svoje ciljeve i to možete smatrati pobedom. Ne, zbog čega? Mnogi ljudi nemaju svoje ciljeve. Mnogi ljudi nemaju svoje zašto. Mnogi ljudi lutaju ovim svetom, što bih ja rekla, kao muvio bez glavu, a opet žele nešto da ostvare, a ne znaju šta je to što žele. Ili žele da žive bolji život, a ne znaju šta je to, šta žele da žive. Žele više para, a ne znaju koliko para. Ili ne znaju šta će sa tim parama. To je nešto što je jako bitno, a vi već ste na tom putu i znate šta je to tačno što želite. Zato bih vas zamolila da napišete 10 stavke koje smatrate za ovu godinu, koja se sada završava, da ste vi pobedili. I da kažete sebi bravo, bravo, uspeo si. Zbog čega kažem to bravo? Jer sami se sjetite, svi vi koji imate decu ili možda imate sestriće ili tako decu iz ulica, da kad biste videli neko malo dete da uradi nešto, na primjer, da padne na dupe, ono što bi se reklo, da padne, vi kažete bravo, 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 i to dete uradi to ponovo. Jel da? Ali ono to nesvesno radi zato što ste vi rekli bravo, dete misli da je to super što je on pao ili pala, ali opet vi dajete podršku tom malom detetu da nastavi dalje i da ponovo isto to radi. A zašto to upravo ne radite sami sebi? Da, zašto to isto ne uradite za sebe svaki put kada napravite nešto dobro? Pa i kad napravite nešto loše, ako vam zagori ručak, kažete bravo, super, napravit ću nešto drugo. Znači, isto tako možete i za sebe da radite te neke stavke. Znači, sagledajte celu perspektivu, što ja uvek volim da napomenem, vaših života, gde ste sada, gde želite da idete, je potpuno nebitno. Jer trenutno stanje u kojem se nalazite neće vam ništa odmoći da idete do tačke do koju želite. Samo što je jako bitno, zapisati ono što želite, zapisati tačnu destinaciju gde želite da idete, i ono što ja uvek volim da napomenem je da častite sebe kada stignete do te destinacije. Naprimer, ako želite da imate 10.000 dolara mesečne zarade, da kažete jako sam srećan i zahvalan sada kada imam 10.000 dolara na svom računu i šta ću sebe nagraditi kada dobijem tih 10.000 dolara. Znači, možda će neko sebe častiti nekim putovanjem, možda će neko sebe častiti nekim novom odjećom, možda će neko sebe častiti novom opremom, sve jedno je šta ćete raditi sa tim novcem, ali je jako bitno znati koliki novac želite da imate, da znate gdje ćete potrošiti taj novac, da znate kako ćete sebe nagraditi sa tim novcem kada vam dođe, i ono što je jako bitno, reci sebi bravo što ste dobili taj novac. Iako ga možda trenutno sada nemate, ali stvorite sliku, stvorite emociju ka tome i verujte me, to će vam doći u vaš život. I ono što je jako bitno, volite sebe. To je nešto što je najbitnija stavka. Jer ako mi volimo sebe, ako mi sami prihvatimo sebe baš takvi kakvi jesmo, a znamo da možemo i da budemo bolji, možemo i da budemo gori, ali smo trenutno takvi kakvi jesmo. I ako se zavolimo baš na taj način kakvi jesmo, postat ćemo mnogo bolje osobe. I također, ono što je najbitnije u našem ličnom rastu, ličnom razvoju, je da zamislimo sebe kako imamo tu određenu svotu novca koju želimo. Znači, da se osjetite kao ta osoba koja ima taj novac. Nebitno je stanje vašeg novčanika koje vam je trenutno. Ono što je jako bitno je da stvorite taj feeling, taj osjećaj ka tome što želite, i onda ćete to isto privući. Znači, zadatak za danas je
zapisati 10 stvari u kojih ste pobedili tokom ove godine. Šta je to što vas čini onako pobednikom kroz ove godinu ili prošlu godinu, ali ono što bi jako bilo bitno i fino, jer ćete se najčešće ćete se setiti sada za ovu godinu šta ste uradili i gde ste pobedili, i nebitno je da li je to novčano, nebitno je da li je to kupovina auta, kuće, ne znam kako god. Ono što je jako bitno da sastavite tu listu i da sami sebi kažete bravo. I da u narednih 90 dana to isto radite. Znači da svakog dana sednete, zbog čega? Jer mnogo lakše stvaramo emocije ka pobedi nego ka nešto što smo izgubili. Zbog toga što kada sednete i razmišljate, čekaj, sad ću da sednem, da razmišljam u čemu sam pobedio ja ove godine. Na primjer, aha, postigao sam rang gdje sam zaradio 2000 dolara, bravo Tijana, svaka ti čast. I ono, stvorite emociju jer se setite toga, setite se tog trenutka kada ste postigli to nešto, i onda vam sve dublje i dublje emocije rade. Ili, na primjer, setite se stvari, kupio sam knjigu, ne znam, pronašao sam na sajtu, kupio sam knjigu dnevne zahvalnosti 30 dana i popunio sam tih 30 dana, sam svakog dana radila zahvalnosti i ostvarila mi se ta i ta želja, manifestovalo mi se to u životu. Znači, to su neke stvari koje će vam probuditi vaše emocije ka pobedi i mnogo ćete lakše pobeđivati u narednoj 2023. godini. Tako da, dragi moji drugari, želim vam divan vikend, želim vam uspješnu nedjelju, želim da vam se sve želje ostvare, želim da vam se sve manifestuje ono što želite, i ono što je jako bitno, krenite sa najmanjim pobjedama i onda ćete stići do onih najvećih pobjeda. Zapišite tačno gdje želite da budete u narednih 90 dana. Zbog čega? Zbog toga, nekada kada pišemo naše ciljeve, napišemo toliko veliki cilj, primjer, da zarađujemo milion mjesečno, i onda se uplašimo od taj cilj, jer je preveliki, trenutno zarađujemo 20.000, i onda kada vidimo da milion, da kažemo, ajoj, kako ću ja stići do tamo, pa to je milion, a ja imam 20, pa kako ću ja to, pa šta ću ja da radim? E, tu se onda ljudi upaše. Zato ću vam reći, stvorite si te neke kratkoročne ciljeve, zapišite si dugoročni cilj, vidite svoj dugoročni cilj, ali se držite ovih ciljeva koji će vam biti u narednih 90 dana, koji ćete sa lakoćom ostvarivati, i sve ćete biti bliži i bliži i bliži tom vašem, na primjer, prvom milionu. Tako da, dragi moji ljudi, vi niste ono što trenutno živite. Vi ste mnogo, mnogo više. I nije bitno kako se osjećate kada padnete, bitno je kako ćete se osjećati kada ustanete. I kako će biti onaj feeling kada ostvarite ponovo te neke nove rezultate, kada vidite neke nove ljude, jer Bog će vam uvijek poslati ljude koje trebate da imate u vašem životu. Neki će vam biti lekcija, neki će vam biti dar, ali ono što je najbitnije, volite, prihvatite sebe baš takvi kakvi jeste, jer to je nešto što je jako bitno. Svi ste divne duše i svi možete mnogo. Tako da, ljubim vas puno, i ako vam je ovaj video značio, slobodno lajkajte, komentarišite, zapratite moj profil, podelite sa nekom dragom osobom koja treba ovo da čuje, i vidimo se uskoro u novom videu. Dakle, ćao!